Mislim da smo danas ovde sa jednom ogromnom odgovornošću pred ljudima koji rade možda jedan od najlepših, ali i najtežih poslova na svetu. Ovde smo, ne samo mi kao Nordest fondacija, pre svega dostignuća mladih u Srbiji koji već godinama organizuju ovu konferenciju, Inicijativa Digitalna Srbija i Centar za promociju nauke. Ove četiri organizacije u stvari su se udružile sa ciljem da udruže svoja znanja i veštine i da upravo to uliju u škole, da pomognu školama, da pomognu profesorima da što brže i kvalitetnije dobiju savremena znanja, veštine i tehnologiju kojim u stvari olakšava taj posao i smanjuje neki jaz između obrazovanja i realne situacije koje sutra čeka đake kada se uključe u privredu, nauku, kulturu ili bilo koju oblast koja ih zanima. Zato mislim da je važno da radimo zajedno, niko ne može sam, a i privreda i sve ostalo, ostatak društva treba da osjeća odgovornost za podršku obrazovanju koje stvarno ne može da iznese brzinu kojom se danas svet kreće, da prosto dovoljno dobar sadržaj, dovoljno dobru podršku ponudi svojim đacima. Za sada nam ide nekako dobro da se malo ih brinemo, u smislu plašimo se da nismo prevideli neka pitanja, zato što smo vrlo, vrlo prijatno iznenađeni reakcijama škola, reakcijama profesora, koliko zapravo tu ima i volje i želje za radom. Ono što mi shvatamo kao svoju ozbiljnu odgovornost, a to je da ih ne izneverimo. Znači da ta podrška stvarno bude i pravovremena i konstantna, zato ne pričam samo ove četiri organizacije, već i u brojnim kompanijama iz različitih industrija koje okupljamo oko sebe, gde onda u stvari povezivanjem obrazovanja i privrede planiramo u stvari da pravimo taj idealan spoj koji sutra celom društvu doprinosi na nekom mnogo, mnogo širem planu.